bilo kod kuće, a ja se žurim. Gospode Bože, pa gde ste ovo dugme našli? Pa kad nema drugoga, tražio sam po cijeloj kući. Preturio sam sve, pa sam najzad otkinao dugme sa jorgana. Spira još spava, pa ću oteći jedno dugme sa njegove bluze. Kakav Spira? Spira, vatrogasac. Vatrogasac? Pa što ima vatrogasac da radi u mojoj kući? Pa milostiva dozvolila. Milostiva dozvolila? Pa da, po njoj bi u mojoj kući mogla spavati čitava vatrogasna četa. Dakle, molim vas, Sofi, prišite mi to dugme. Sad ću ja to. Alo? Da, kuća profesora Lazića. Gospodja, ne, ona nije kod kuće. Ne bih vam mogao reći u kojoj doba. Da, ona svrati koji put preko dana iz svoje kući, ali to nije izvesno kad. Da, da. Izvinite, gospodine profesor. Uznemirio sam vas neprijatno. Ništa, izvolite, molim vas. Nisam mislio vas da uznemiravam. Želao sam vašu gospodju da nađem. Gospodja nije kod kuće, ali izvolite, molim vas, sedite. Nije mi do svetine, toliko sam uzbuđen. Mislio sam zateći ću gospođu kod kuće. Ona bi me možda mogla umiriti. A desila vam se neka neprijatnost? Da. Kako je juče ujutru otišla moja žena od kuće, još se nije vratila. Od juče ujutru? Da. Kada sam došao u kući na podne, našao sam na stolu samo ovu kartu. Dve reči. Ja odam i ništa više. Ja odoh. Ovde je sasvim išlišan znak uslika, ali ženski ovaj sintaktičan znak najradije upotrebljavaju. Ja odoh. Izvinite što ću biti indiskretan, a da niste možda u sukobu sa vašim gospodjom. Bože, sačuvaj, živimo u potpunoj harmoniji. Upravo, mi se tako retko vidimo da nemamo prilike da ću u sukobu. Sofi! A onda ne mislite da je vaša gospodja možda odbegla od vas? Ah, ne. Ona nema kvalifikacije za takve lakomislenosti. A i kada bi ih imala, teško bi se našla ona druga strana. Koja je druga strana? Onaj koji bi odbjegao s njom. Da, razumem. A niste pomišljali da je, da je možda na sednici uprave kakvog udruženja? Jeste. Onda je stvar jasna. Članica je uprave udruženja UJEŠ, kojemu je vaša gospođa predsednica. Onda je stvar potpuno jasna. Vaša gospođa na toj sednici. Ali sednica od juče ujutru pa do danas popodne. Da, to je malo previše. Zato sam i došao ovamo da potražim vašu gospođu. Ona bi mi možda mogla reći što? Da, ona bi mogla reći, ali i ona ja odoh. Nije mi do duše napisala ja odoh, ali je, znate, otišla. Da mi je bar znati gde drže sednice, tamo bih našao sve gospođe na okupu. Pa bi mi koja od njih mogla reći što? Gde drže sednice? To ne umem da vam kažem. To udruženje nema svoj lokal, nego drže sednice danas kod jedne, a sutra kod druge članice. Da pitamo koju gospođu telefon, pa ni to nećemo uspjeti. Jer čim je neka gospođa članica uprave kakvog udruženja, ona nikad nije kod kuće. Sofi, molim vas, sedim ovde kao zarobljenik, dok se ovoga trenutka zbiva jedna vrlo neobična pojava u masioni. Uran, koji u vrlo često slučajeva zagonetan, približava se mesecu. To nije svakidašnja pojava. Pre 300 godina, naime, 1617. zabeleženo je Uranovo približavanje mesecu. I sada se ovaj slučaj ponavlja. Gospodin je profesor astronomije. Ne, ja sam profesor književnosti, ali sam 2 godine predavao geografiju. Pasionirao se tom prilikom za astronomiju. Tako. Evo, nisam mogla naći drugo, pa sam otkinula jednu sa Spirine bluze. Vrlo opet dobro. Opet je bolje, jer je to vojničko muško dugme, ono sedljivsko sa jorgana više se smatra ko žensko. Vrlo dobro, vrlo dobro. Hvala ti, Sofi. Ali za Boga, to dugme ipak jako pada u oči. Šta ću, gospodine, verujte, lakše mi je naći uran na nebu nego dugme u kući. I ja, vidite, nema mnogo razloga da budem zadovoljna, ali ipak ne mogu ići tako daleko. Ne možete vi vezati svoju ženu za sebe kao kakav svoj pribor. Ima prava i žena na život, na svoj život. Ima ne samo prava, no i dužnosti i u javnom životu. I ona je član čovečanske zajednice, te je čak i dužna da radi u opštim ustanovama. Alo? A ti, sin, da, tražili su te mnogi.
akt iz ministarstva saobraćaja. Ne, nije dolazio nikakav akt. Hoćeš li ti dolaziti kući? Je to vaša gospođa? Molim vas, zadržite gospodinu telefon. Marija, Marija, Marija. Molim vas, pitajte je za ime Boga, znam li što o moje ženi. Molim te, Marija, je li tebi poznato gde se nalazi gospođa... Magdalena. Gospođa Magdalena Marković, da. Od kako je juče ujutru otišla od kuće, još se nije vratila. Gospodin je jako zabrinut. Kako? A tako nešto, da, dobro, reći ću mu. Šta je za ime Boga, sam sam pretrenula. Vaša je gospođa otišla kao delegat na otkrivanje spomenika Ruđeru Boškoviću. Tako. Eto, rekao sam da će tako nešto biti. Pa da je rekla... Nije imala kod ili možda nije se setila da vam kaže. Hvala vam, gospodine. Izvinite što sam vas ovoliko zadržala. I dok ja ovde vodim brigu, gde je neka žena koja je napisala jaodoh, dosta je uran može biti već i prošao kraj meseca i udalio se kao da ja i ne postojim. Šta je? Ja bih imala sa vama da razgovaram. Eto ti sad. Stvar je vrlo važna. Znaš li ti, dete moje, šta znači propustiti jednu takvu pojavu kao što je uranovo približavanje mesecu? Ja sam celu noć probdila plačući. I odlučila sam da sa vama govorim. Ako imaš to, najbolje govori sa majkom. Sa majkom? Pa gde da nađem majku? Nikad ne mogu da se sretnem sa njom. Pa kad se sretneš? Ali stvar je hitna. Onda gledaj da se što pre sretneš majkom. Evo jedno pismo za oca. Pa što si ga otvorio? A što da ga ne otvorim? I otac otvara moje pismo. Uostalom nije ni malo interesantno pismo. Direktor gimnazije obaveštava oca da ja već 8 dana ne dolazim u školu. Šta se to mene tiče? Pravo kažeš, niti se tiče tebe, niti mene. Neka otac strlja glavu sa direktorom gimnazije. Što bi da se meša u očine stvari? Je li bogati? Ima li u kujni što za jelo? Neću doći na ručak? Šta znam ja, ali bolje nemoj ići u kujnu. Sofi se žali da će... Jutro su ukrao 9 dinara sa polica što je i ostalo od pijace. 9 dinara! I ona odmah zinula na sva usta da se tuži. Izvinite, molim vas, što ste mirno. Htela bih da govorim sa gospođom Lazić. Mama nije kod kuće. A bili ste mi rekli kad bih je mogla naći? To je vrlo teško reći. Mama je gotovo čitavog dana van kuće. A bili onda gospođa mogla da mi zakaže sastanak? To bi najbolje bilo. Vi ste njene ći, ne? Da. Tata, drago moje dete, recite gospođi mami, dolazila je gospođa Kovaljevska, članica udruženja Babica. Gospođa je Babica! Da. Jaj, gospođa, ja mislim mama će za koji trenutak doći. Zar ne bi bilo bolje kad biste hteli pričekati? Ja bih imala jedno 20 minuta na raspoloženju. Za 20 minuta mama će izvesno doći. Možemo preći u moju sobu, tamo će mi je sačekati. To bi najbolje bilo kad bih je još danas mogla naći. Izvolite se, molim vas, izvolite. Javite mi da li se možemo sastati, baš do groba Slavko. Jao, hala, fino piše. E, a to sve ovde piše? Da. I sve njegovom rukom napisano? Naravno. Što mi žao što ne znam da čitam i pišem. Moja majka budala nije mi dala da učim, kaže, bolje ćeš proći u životu ako ne znaš da čitaš i pišeš. Vraga, bolje kad eto sad
ne znam, nijedno ljubavno pismo da pročitam. A Spira? Kakav Spira? Pa dosta smo bili čitava 4 meseca. Neću valjda celog života Spiru. Ali Spira lepo izgleda u uniformi. Pa jesam. Prvo ti kažem, nezgodno to što je vatrogasac. U sred noći u gradu zasvira vatrogasna truba, on skoči pa odjuri ko lud. Ali on i Mišlen? A Slavko ima automobilsku trubu, pa kad zasvira Dudu, čuješ ga čak iz 5 ulice. E, ajde mu odgovorimo, jel hoćeš? Hoću. Evo, na, piši. Kaži ovako. Dragi moj Slavko, i vi se meni dopadate i upamtila sam broj vašeg automobila. A šta je ono, što da mu kažete? Pa nek vidi koliko mislim na njega. E, ajde piši, molim te. Prođite u subotu popodne kraj naše kuće. Ja ću vas čekati pred vratima. Zasvirajte 3 puta automobilskom trubom da mi date znak. Ste pisala? Jesam. E, sad kaži. Grli vas vaša do groba, Sofi! Jel' gotovo? Jeste. E, aj sad metnu kovertu, neko napiši od ozgo njegovo ime. A kako da adresiram? Šta znam, napiši tu tamo nešto. Ti opet pišeš ljubavno pismo toj Sofi. Gledaj ti svoja posla, šta se to tebe tiče? A šta se tebe tiče što sam ja ukrao 9 dinara sa police? Kako da me se ne tiče kad je to kusur od pijace što moram vratiti? Nemoj vratiti, pa eto ti. He, a ti da je prokockaš. Ne, nego idem u bioskop, daj se Al Capone. Ej, a šta ti je to u džep? Uzao sam ono pečeno pilo, neću doći na ručak. Juu, pa ta gospođa kazala sam stavi za večeru. A ti kaži gospođa da nas 7, ja i moji 6 drugova imamo samo ovo za jelo. Eh, to ti majci ne dam, pa ma se po krvi. Pazi, u 3. rundi te imam. 1., 2., 3, rotkaut. Razbojniče! Kako me udari krvni? Svetit ću se ja njemu. Pa što ga diraš kad znaš kakav je? Pa kako da ga ne diram, jutro sa odno 9 dinara, a sad celo pile? Šta misliš? Pa šta mu možeš? Pravo kažeš. Kako me nesvesnik udario, celo sam pismo zaboravila. Ajde, ti ja pročitaj mi još jedan put. Znaš kad ti tako čitam i pišem, meni sve nešto žao. Šta ti žao? Pa kad znam tako lepo da sastavim pismo, zašto ja nemam kome da pišem? Pa što, što ne pišeš o nome? Kome? O nove gimnazisti što si mi pričala da trči za tobom. A to mi? Eto, Mislavu da bome. Sviđa mi se Toma, ali sviđa mi se i Sava da mi ja. Znaš kako ćeš? Piši ovako. Kao ja isto, znaš, 4 meseca Spira, onda 4 meseca Slavko. To ko ti piše 4 meseca Tomislava, posle 4 meseca ovome Savije. Da, gospodi, ja ću vam već javiti kada vas mama može primiti. Budite ljubazni, vi ste zabeleženi broj moga telefona? Da. Inače, postupite onako kako sam kazali. I kako sam zatrebam, obratite mi se. Jaj, slatka gospođa. Izvinite što vas i po 3. put. Ja mogu tako da računati na vašu diskreciju. Ali, dete moje, rekla sam, budite pokojni. Doviđenja. Hvala vam, gospođe, zbogom. Prijetno. Ti bi Sofi mogla malo i u kujnu da zaviriš. Pa šta, daj sam u kujni dosadilo mi. Radi kako znaš. Kuku, da nam nije spalo koje pismo. Ne, ovo nije naše. Šta piše? Vaš sin Svetozar već punu nedelju dana ne dolazi u školu. Ne opravdajući svoje izostanke, kako je nagomilao veliki broj izostanaka, žao mi je što se u ovoj prilici ne možemo mimo ići. To zare, je li? Jeste. Eh, daj, plati se on meni ono njegovo na kauto. Sofi, šta radiš ti ovde? Igrala sam sa ružicom Mila sama pa me molila da si igram s njom žmurke. Ima li kakva pošta? Eto tu na stolu. Je li ko dolazio? Ej, dva gospodina, još dok je naš gospodin bio kod kuće. Dobro, ajde idite sad, ja ovde imam posla. Alo, gospođo Janko.
Branković. Da, bila sam, sve je u redu. Zovem u vezi onog izveštaja. Pa znate, ja mislim najbolje će biti ako ga umnožimo 20 primjeraka, da. Potrebno je poslati ga svima redakcijama, zanda. Pa ja vas molim, učinite to, samo požurite. Najbolje će biti ukoliko je moguće još danas. Da, hvala, doviđenja. Alo, gospodin Stanković, jeste li vi lično na telefonu? Oh, hvala Bogu, ne mogu već dva dana da vas uhvatim. Vi ste nam obećali onaj članak u smislu shvatanja i tendencije našeg udruženja. Predavanje? Ha, da bome da ne bih imala ništa protiv toga da to bude predavanje, a ne članak. To bi čak još mnogo bolje bilo. Smem, dakle, računati. Mogu, dakle, na sednici da iznesem vaše obećanje. Hvala, velika vam hvala, gospodine profesore. Alo, alo, je li tu gospodin Stepić? Molim, zovite ga. Alo, gospodine Stepiću, jeste li vi lično na telefonu? Oh, hvala Bogu, vas umetnik je tako teško naći. Dakle, skica povelje je dobra. Mi bismo želeli još samo jednu malu izmenu da učinimo. A ne, morali biste doći k nama. Nemoguće ovako kroz telefon objašnjavati. Da, mogli biste tako ako je danas. Hvala, doviđenja. Mama, bih imala sa tobom da razgovaram. O čemu? Ja ne znam kako da počnem! No, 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 sad već znam šta imaš ne da mi kažeš. Mama, ne znam! Mama, da, ne ja? Znam! Mama! Sjelica! Ja sam pravo zumam! Ja sam pravo zumam! Evo me, ovo je ovo! Jesi li sredili kući na gospodin ministra da primiti? Primit će nas ministra pomoćnik, još bolje, to je neobično ljubazan gospodin. Evo me, odmah dolazim. Ah, misliš li ti da ja imam kad da se zabavljam tvojim detinjastim devojačkim sentimentalnostima? Ho, imam ja preča posla od tvojih uzda. Mama! Mama! Uran je prošao! Oče! Uran je prošao, razumeš li ti? Uran je prošao! Zašto? Zato što Sovki treba pola sata da mi zašlje dugme. Zato što sam moje kuće napravila agencija za... za traženje tuđih žena i zato što me ti zadržavaš tvojim besmislicama da me i malo što si zadržavala! Ne! Zašto mi ti malo kuće? Mislite, ne bih rekla, gospođa Spasić je vrlo revnosna, ona nikad ne izostaje.
Pa da, revnosna. Ali znate kako je kad nastupe nesporazum i razmimoilaženje u braku. Govorite li vi to, gospođe Spasić? To bi bilo nemoguće. To je dugogodišnji brak. Gospođa Spasić je primerno čestita žena, a gospodin je ugledan trgovac, plivaju u izobilje bogatstvu. Da nije toga bogatstva, zar bi gospođu Spasić birala upravi raznih udruženja? Da vi, gospođe, izvolite ponoviti kad je gospođa prisutna. Ja to kažem više onako, uz reč. Prosto ne mogu da dođem k sebi, ja sam uvijek bila u uverenju da je to jedan vrlo srećan brak. Pa da, srećan. Ne može se reći da nije srećan. Ali znate kako je, dešava se to i u srećnim brakovima. Ali recite, u čemu je stvar? Ah ne, to ne tražite da vam kažem. Ne želim nikako da se to od mene čuje. Zašto ne? Ovdje među nama možete sve kazati. Dosta. Ja mislim, gospođe, ono što se među nama govori, da to među nama i ostaje. Razume se! Zašto nam dakle ne bi se rekli? Pravo da vam kažem i nemam šta da vam kažem. Posredi je neka manikirka, tako nešto, kažu. Ali to, molim vas, nemojte primiti kao pouzda. Da se gospođa Spasićka čak i lično razračunala s tom manikirkom. To nije moguće. A ja u to verujem, gospođa Spasić nije od raskida za lično razračunala. Sirota žena. Da mi to ne kažete vi, gospođa Petrović, ja prosto ne bih verovala. Eto, to vam je najnovija predstavnička senzacija. A kada se to desilo? Pre 5 dana. Pre 5 dana? Pa zar vi mislite da se začinili 5 dana? Ništa novije nije desilo u Belgradu. Znači da ništa ne znate, gospođe Nikolicki. A to je kude kamo novija stvar. Desila se prekjuče. Ne znam. Pa nju je moš sasvim napustio i selio se iz kuće. To nije moguće. Pravo da vam kažem, te mi žene nije ni malo žala. Nije ni zaslužila. Kad pomenuste baš sudbinu, ispričat ću vam nešto da vidite kako samo sudbina ume da bude nemilostiva. Sećate se izvesno gospođe Stane Ivanović koja je odbila, sa visine odbila da se primi za članicu uprave našeg udruženja. A čuli ste već? Šta? Ne, šta? Da je gospodin Sava juče uhapšen. Ko je gospodin Sava? A njen muž! I ona! Ko je umešan je ovo u poslednju aferu sa državnim obveznicama. Ko bi to rekao, ko bi to rekao? Da li bi volji gospođe još jedan čaj? Ne, hvala. Ali, gospođo, vi se niste ni poslužili biskvitima. Dobar dan, želim. Jo, izvinite, ja malo zadocnila. Pa i niste. Znate kako je kad čovek ima vas nam briga. Znamo, za Boga, niko vam i ne zamera vaša situacija. Ta kakva situacija? A nisam ja zadocnila zbog situacije, nego zbog krojačice. Čak i nov suncobran. A, njega sam uzela zbog manikirke. Kako zbog manikirke? Pa ni stari sam razbila u njena leđa. Dakle, istina je. Šta je istina? Pa čule smo nešto, ali nismo verovali. A šta ima Koba Jagi tu da ne verujete? Mi smo vas tako žalili. Šta ima mene da žalite? Nije na mojim leđima razbijen suncobran. O, Bogu, žalili smo vas što vam se to desilo, ta neprijatnost i bol. A onda taj odnos u kući. A ne brinite mi o mome odnosu. Ja taj odnos umem da uredim. Manikirki sam kazala u 4 oka šta sam imala da joj kažem. Mužu sam kazala u 4 oka šta sam imala da mu kažem. A zamislite vi šta on meni kaže. Nisam ja kriv, ti si mene napustila. Po ceo dan si na sednicama raznih udruženja. To je običan izgovor svih neispravnih muževa. Da, gospodi smetaju naše sednice koje mi držimo danju. Od nas traži i zahtevaju da mi podnosimo sednice koje oni gotovo uvek drže noću. Da, nekim. Uostalom, znate li vi čime se ja u ovom slučaju tešim? Pa izvesno strpljenje. To kakvo strpljenje? Koga je još strpljenje utešilo? Tešim se time jer ima i gorih slučajeva. Dok je na mome pragu samo petao za kukurekao, dotle su mome susedstvu medvedi urlali. Gospođe, da prekinemo taj razgovor. Ima nas dovoljan broj pa bismo mogli preći na dnevni red jer je dosta. Zaista. Gospođo Janković, jeste li izradili zapisnik prošle sedmice? Nisam. Zašto, za Boga? Pa kako da vam kažem, nisam imala što da zapišem. Mi prošle sedmice u stvari ništa nismo rešavali. Bolje recite iskreno, nije stigao muž da vam zapiše zapisnik jer gospođi muž sastavlja zapisnike sednice. Pa ako mi pomaže, bolje da pomaže meni nego kakvi manikirki. A vi to onako? Ne mislim ja na vas.
ali nego na koga, ali ne mari, očistit će manikirka i vaše ručnice. Ne brinite, doći ćete i vi na red. Ali gospođe, ostavite ta beznačajna objašnjenja. Gospođo Jankovićka, možete li da pročitate molbe koje su nam stigle? Ja ne mogu, uzbuđena sam. Gospođo Petrović, budete ljubazni pa nam vi pročitate molbe. Naravno. Molilac Milisović Antijević, ostao bez posla, bolestan, dvoje dece, moli za pomoć. Naše društvo, za Boga, ne deli pomoć, to nije naša zadaća. Pa nije. Uputite molioca opštini. Vasilija Jovanović, udova, stara 73 godine, nema ni otkuda izdržavanje, moli pomoć. Opet, uputite domu starice, zar ne? Razume se. Jakov Stevanović, ratni invalid, preopterećen decom, ima minimalnu invalidsku potporu, ne bih htela da prosim. Ah, gospođe, ima tu čitav niz molbi, sve su takve prirode. Ja vas dakle molim, gospođe, da stavimo na diskusiju pitanje hoćemo li uopšte davati pomoć ili nećemo. Gospođa Arsić ima reč. Poštovane gospođe, pravila naša jasno određuju zadaće našeg udruženja. Mi smo priznali porodicu kao osnovu društvenog poretka. Ne, gospođo, ja najpre razmutim puter, onda metem žlice. Ali, gospođo Petrović, pa to znači... Oprostite, pitala me gospođa Jankovićka nešto, izvolite mi samo nastaviti. Mi smo se dakle sabrale i osnovale udruženje kome je glavna zadaća da zaštiti porodicu od rušilačkih uticaja. Tako je, tako je. I to će opet biti kakav... Alo, da tu je. Gospođa Arsić, pošla sam neko tražiti. Alo, gospođa Ana Arsić. A, ti si, Milane. Kako? Gde su ti čiste gaće? Gospode Bože, i zato me uznemiravaš. Otkud ja znam gde su? Pogledaj po ormanima. Tražio si, nema. Pogledaj u kredencu, u trepezari, možda su među seloječama. Otkud ja znam kakvog to ima smisla za ovakvu me glupost uznemiravati. Eto, posvetite se vi sad javnim poslovima, budite javna radenica pored ovako spletenih muževa. Takvi su svi. Molim vas lepo, uznemirava me ovde na sednici, uznemirava upravo i sve vas. I zašto? Ja mislim, bar kuća gori je ono... Čuli ste zašto me zove? Da, ja sam vam u tom pogledu nije. Onaj moj je kadar nositi po 3 nedelje prljav veš. Ne menja kraknu po nedelju dan. I ne gunđe, to mu volim što ne gunđe. To ste ga vi dobro vaspitali. Da. Lore, za gunđanje najmanje bi mi bilo. Marim ja što on gunđa. Nego ne ume da se spomogne, što kaže gospođa Arsić. Ostavim ja lepo večer u kredencu i kažem. Stojane, ja izvesno neću stići da dođem na večeru. Evo ti rantika, evo ti primus, evo ti šibice, evo ti tanjir, evo i sve ostalo što treba. Jao, i slatka moja, treba samo doći pa videti šta je taj kadar načiniti. No, mogu misliti. Ne, ne možete misliti. Umesti sto, pa čak i stolicu na kojoj sedi. Viljuška pod stolom, nož, čak tamo negde kod zida, kao da je gađao koga. Sto poliven vinom. Najzad možete misliti kako sve to izgleda kad sam jednom našla ovoliku masnu mrlju na zidu pored moje fotografije. Naljutio se gospodin, pile mu prestane sarme, pa gađao sarmom moju fotografiju. Ali ja nisam završila reč. Tako je, meni se čini da smo se udaljili od predmeta diskusije. Doista. Nastavite. Poštovane gospođe, vi se izvesno sećate da sam ja prošle godine na skupštini bila protivna tome da se naše udruženje nazove Udruženje jugoslovenskih emancipovanih žena ili ti skraćeno UJEŠ. Treba da vam kažem, kad me neko zapita šta znači to UJEŠ, objašnjavam uvek da to znači Udruženje jugoslovenskih energičnih žena. Da, pa hoću li ja jednom završiti govor, gospođo predsednice? Da, gospođo Arsić, ali nemojte se ljutiti, vi ste jako odužili vaš govor. I što je najlepše, držite, draga, jedan isti govor svake sedmice. Boga vi vam kažem, ta vaša porodica jetika više dovde mi došla. Boga vi vam kažem, počela sam da sanjam i porodicu i etiku. Zaista, gospođo Arsić. I što je najlepše, mislim da taj govor koji nam svake sedmice držite, niste mi jedni napisali. Napisala mi je možda kod drugi, a vi samo naučili na pamet. To nije istina! To je uvreda! To je kleveta! Ne, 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 to može se, hvati se! Ja ću, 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 ja ću,
gospođe, najbolje ostavite na miru, neka se malo opori. Pređemo preko ovog nemilog događaja na dnevni red. Gospođe, mada gospođa Arsić nije završila svoju reč, jasno se vidi da bi njen zaključak u principu bio da bi trebalo odbaciti sve molbe upućene nam za materijalnu pomoć. Ja nisam za to da sve te molbe tako ugomili ostavim. Šta znate, ima li tu možda one koje bi spadale u delokrug naših zadaća? Tako je. Nije ja to to! Ne mogu se nepročitane molbe odbacivati. To samo znači gubiti vreme zadržavajući se kod svake molbe. Ima to možda i opet, ja ne mogu se sve dajte što je ne mogu se sve dajte što je ne mogu se sve dajte što je ne Ko je za to da se čita svaka pojedina molba neka digne ruku? Sad, ko je protiv neka digne ruku? Gospođa Petrović je digla dve ruke. Nije tačno, jednom sam rukom nameštala kosu. Onda gospođa Arsić nije glasala. Doista. Pa nećemo je valjda radi toga uznemiravati. Neka se zabeleži da se gospođa Arsić uzdržala od glasanja. U redu, zabeležit će se. A sada da pređemo na posao, gospođo Jankovićka, biste li mogli sada da preuzmete svoju dužnost? Tada prošlo vas je valjda uzbuđenje. Jelena Cekić, udova, dvoje dece, moli za pomoć. Da se odbije. Milan Tomić, bivši radenik, osakaće na poslu, preopterećen da je. Da se odbije. Josip Zdravković, stara, da se odbije. Milka Rakić, udova, da se odbije. Nema više. Gospođe, iscrpli smo prvu tačku dnevnog reda i ja vas molim, gospođe, da me saslušate pažljivo. Vi sve izvesno pratite događaje u svetu i nije vam nepoznat tragični slučaj koji se nedavno dogodio u državi Mandžuka. Naime, tamo je hrišćanski general Čung Čang Hui izvršio pokolj i preko 1000 porodica ostavio bez svojih hranitelja. Te su porodice sada izložene opasnosti i odgovarale bi potpuno zadaćama našeg udruženja ukoliko bismo i mi ukazali na pomoć. Ali mi ne raspolažemo tolikim sredstvima. Pa da, ali to bismo mogli srediti tako što bismo priredili jedan humanitarni koncert u čast obezglavljenim porodicama u državi. Ali to bi morali prirediti duhovni koncert. Zašto duhovni pokolj? Pa zato što je taj čung koji je izvršio pokolj hrišćanski general. Ali ne, za Boga, kakav duhovni koncert? Priredili bismo jedan običan koncert, samo sa izuzetno bogatim programom, kako bismo privukli što veći broj posetilaca. Usvojite li, gospođo, ovaj moj predlog? Usvajamo! Unesite odluku u zapisnik, sad vas molim da me saslušate i oko još jednog predloga. 14. idućeg meseca održat će se u Barceloni Međunarodni kongres društva za suzbijanje tuberkuloze. I ja mislim da bi potpuno opravdano bilo da i mi pošaljemo jednu našu zapisnicu. Eto ti sad, kakve veze mi imamo sa tuberkulozom? Ja mislim, gospođe, da imamo. Naš princip je, porodica je osnova društva, ali gospođe, zdravlje je osnova porodice. Bez zdravlja nema porodice. Vi znate koliko naša sirotinja pati od tuberkuloze i mi se tim pitanjem moramo pozabaviti ukoliko želimo da podržimo porodicu. Tako je. Dakle, tako. U ovom slučaju ja bih kao i zaslanica... Ja vas pari gledam za predsjednicu, joj, zaberete mene za zaslanicu. Joj, pa vas prođenja sveđa, sveđa za tuberkulozu ni pomenu ste ranije. Vi mi nećete osporiti, poštovane gospođe, da ću vas ja umeti dostojno zastupati. Ja se donekle razumem u stvari, moj muž je doktor. Pa da, ali Marveli. Moj muž je veterinar, gospođo. Pa to, nije šija nego vrat. Ali kada je tako, da svaka može sebe da kandiduje, onda vam predlažem da mene izaberete kao izaslanicu. Ali, gospođo, pa vi ne znate ni reči francuski. A vi ga znate. Znam bar da se potpišem, da pročitam jelovnik, da pročitam pozorišnu listu na svečanoj predstavi. E, to vam mnogo vredi. Tradicija, etika. Jaj, draga, pa vi ćete opet o etici da govorite. Šta je to? Jovana, šta je to? Ne znam, gospođo, zašao sam u 20 da nađem metu. Kada sam se vraćao, a ovaj paket na podu. Dignem ga, a ono dete zacenilo od plača. Pa kako to i ova ne da ne obratite pažnju? Bože, bože moj, kako lepe očice ima plave kao nebo. Jaj, gospasička, što ovaj nos liči na
ima da liči na nos moga muža. Ne mislim ja ništa loše. Evo je jedna ceduljica u polju. Dajte to. Poznavajući visoke ciljeve udruženja Uješ, jedna očajna majka radi spasa svoga i svoje porodice poklanja ovo siroče, malu devojčicu udruženju, predajući ga na ruke plemenite dame i velike pobornice održanja porodice i porodičnog života, gospođe Marija Lađe. Oh, jevoje! Odlaknilo mi! Što vama opet? Kako što vama? Bačeno dete meni na prah. Ko zna šta bi se iz toga moglo isprsti da nije bilo ove cedulje? To znači, dete je u udruženju upućeno. Pa da, a šta može udruženje s detetom, za Boga? Nije naša zadaća da zbiramo tuđu decu. No svake sedmice bi po četvoro čekalo na pragu. Zaista. Mogu li reći? Izvolite. Poštovane gospođe, iako ovo ne spada u delokrug naših zadaća, ja imam predosećaj da ovo dete treba usvojiti. Ono, tako je, ali to dete treba izdržavati. Pa ne, mislim ja da to padne na teret udruženja, nego da mi, članice uprave, to među sobom razdelimo i da svaka mesečno da onoliko koliko može. I ja dajem 20 dinara mesečno. Bravo, živela! Živela! E pa kad je tako, onda ja dajem, evo, 600 mesečno. Bravo, živela, gospođa Spasić! Gospođe, dakle, primamo ga. Primamo! Pa daj Bože, nekaj sa srećom. Primajmo ga i vaspitavajmo da na živome primjeru pokažemo kako treba odgajati dete koje će da podrži porodicu. Živela gospođe! Zato hoće da se ubije, a meni u pismu piše da hoće da se ubije ako mu ne zakažem sastanak. Pa ne može, za Boga ne može, pismeno se laže. Mislim, usmeno može, usmeno ceo svet laže, ali kad se nešto napiše... Hoćeš li da čuješ kako sam ukazala? Ja, kako da neću, ti znaš kako, ja volim da slušam takva pisma. Slušaj, slatki moj Tom, dobila sam tvoje tužno pismo, ja te molim, nemam da se ubiješ. Evo, pristajem da se sastanemo. Dođi popodne kraj naše kuće, uđi u avliju, pa pravo u kulju, a iz kulje u Sofinu sobu. Nema ko da te vidi, ni tata ni mama nisu kod kuće, moja sestra Dana ne vodi ni u čemu računa, a brat Zara cijeli dan ne dolazi ni na spavu. Sofija sa nama, ona će čuvati strašu i ljubite tvoja do groba Ružica. Jao, ale divno! E, baš si mu fino kazala. Pravo da ti kažem, strah me nešto. Pa jes, to prvi put, a posle ide. A ti znaš on čaka tamo što su sličanice u ruke da mu predaš? Znam ja, nek
brini ti ništa. Ama, kad god dođem ja, vas dve zatičemo ovde. Sofi, imaš li ti kako posla? Svršila sam. A da li ti, mala, imaš baš išta da učiš? Naučila sam. Dobro, ajde idite sad. Alo? Ko? Aha, materinsko udruženje. Jeste li to vi, gospođo Mihajlović? Vi lično? Da, dobila sam akt. Mislila sam baš danas da vam odgovorim. Upravo da vas umolim. A ukoliko je moguće da dete ostane još koji dan. Nemoguće. Ju, Bože, pa šta ćemo s detetom? Zar nije moguće još danas, bar? Nemoguće. Dobro, kad ne može drugče biti, naredit ću. Da, naredit ću, doviđenja. Alo, gospođo Živković, molim vas, pošaljite vašega Jovana u materinsko udruženje da primi ono dete. Ta kako da ne? Plakala sam i molila, ali se oni pozivaju na to da su nam otvoreno rekli da ne mogu dete primiti. Da, vidjet ćemo šta ćemo, samo vi pošaljite vašega Jovana. Doviđenja. Sofi! Sofi! Evo! Sofi, evo ti ova dva pisma, Sofi. Jedno ćeš odneti redakciji jutra, Knez Mihajlova 42, a drugo ćeš odneti gospođi Milojevićke, predsjednici udruženja Sveta Jelena, Vlajikovićeva 96. Razumeš li? Ja razumem, gospođo. Pošta. Otkud to ti? Bila sam na selu kod drugarice, u gostima. Ti nisi bila kod kuće punih 15 dana. Nije 15, nego 20. Pa gde si bila za to vreme? Pa rekla sam ti, bila sam na selu kod drugarice. Pa što se nisi javila da ćeš ići? Nisam mogla da vas nađem, u osnovu kazala sam Sofi. Ili bar da si pisala? Šta ima sa sela da vam piše? To je istina, pa ipak. Uješ, uješ, gospođa Marija Lazić. Ovo je za profesorsko društvo, ovo je za oca. Uješ, gospođa Marija Lazić. I ovo je za oca. Sanatorijum doktora Jakšića. Šta ima sanatorijum njemu da piše? Ko zna, možda ga pita za neko stručno mišljenje. Sanatorijum za porođaje da pita tvog oca za stručno mišljenje. U ostalom vidjet ćemo šta je. Za Boga, majka, ne misliš valjda da otvoriš? Zašto da ne? Otkud to ide? Otkud to biva da otvaraš očeva pisma? Ostalo mi nije interesuje, predaj ga oca, evo ti ovo. Daću mu. Predala si? Ne. Gospođo, znate, ja malo sam nepismena pa sam se zabunila. Ja ovde imam tri pisma pa ne znam koje treba. Kakva tri? Ja sam ti dala dva. A jedno je moje, ali ne znam koje. A za ti svoja pisma pišeš na zvaničnoj hartiji udruženja Uješ. Pa kad nema drugih hartije? I pišeš ko zna kome, nekim vatrogascima. A ne, pisala sam Slavku šoferu. Možeš, ovde piše mome slatkom Tomi. Ha, Tomi, Tomi piše. E, ako je Tomi, onda je Tomi. Šoferu, jeli? A ne, on je gimnazista. Pa zar ti sram te bilo i za decom juriš? Ne jurim, boga mi, šta ima da jurim za decom? Ne, znaš li ti da takvo zavađanje jednog deteta u porodici znači zločin, znači rušenje porodice, znači rušenje temelja na kojima porodica počiva? Ne znam ja to ništa. Ne, ovo mora pred sednicu, ovo nije običan slučaj. Nismo znali da porodici sa te strane preti opasnost. Ne, ovo pismo mora pred sednicu.
sam tvoje tužno pismo, ja te molim, nemoj da se ubiješ. Evo, pristajem da se sastanemo. Dođi sutra posle podne, uđi u avliju, pa pravo u kujnu, a iz kujne u Sofinu sobu. Nema ko da te vidi, ni tata ni mama nisu kod kuće, moja sestra Dana ne vodi ni o čemu računa, a brat Zare već sedmi dane dolazi kući ni na spavanje. Sofije sa nama, ona će čuvati stražu, ljubite do groba tvoja Ružica. A ti ćeš da čuvaš stražu, jeli? A ti da čuvaš stražu, jeli? Beži! Beži mi je izbačio! Jesi li ovde, Marija? Baš dobro što sam te video, imam da govorim s tobom. A, umorna si, imaš velike glavobolje sa tim tvojim udruženjem. Imala se verovatno nekakvim neprijatnosti na sednici. Uvek se to dešava u tim udruženjima. Tebi mora da je teško kad mi ne odgovaraš. Evo ti odgovora. Ružica? Koja Ružica? Naša. Pa šta je ovo? Ljubavno pismo zakazuje sastav. Ružica? Pa ona je za Boga još dete. Pa da bome da je dete, ali je. Dete pa piše ljubavna pisma. Neverovatno, prosto neverovatno. A daš je na času da opiše šta je planina. Ona napiše planina, to je veliko brdo. Daš je da opiše tekuću vodu, ona napiše tekuća voda, to je voda koja teče kroz kuću. Stavlja veliko slovo posle zareza, stavlja upitnik na kraju uzvične rečenice. Pa dobro, hoćeš li se bar jednom ostaviti tih tvojih profesorskih razglabanja, zar ne vidiš da je ovo trenutak kad treba da budiš otac? Vidim. Ha, vidiš, vidiš, ne vidiš ti ništa. Vidim ovo, a vidim i drugo, mnogo gore. Misliš ti da je samo ovo zlo? Da nisi saznao još što. Nije to samo Ružica, nego i tvoj sin. Zare. Zare, da bome i on. Dobio sam još pre 20 dana pismo direktora da je napustio školu. A pre nedelju dana su doneli rešenje ko mi je isteran. Od toga doba nikako i ne dolaze kući, te spava ne zna. Pa i to još nije sve. Ušao je u moju sobu, ugrabio moment kad niko od nas nije bio kod kuće, uvukao se u moju sobu za rad, obio fioku na mome stolu, ukrao! Čuješ li? Ukrao! 430 dinara. Dinova izbog mali gimnazista, za ferijalne izgleda. Sutra sam trebao taj novac da predam blagajniku. Gospode Bože, gospode Bože! Eto šta vidim ja, a vidiš li ti? I to sve sad kad imam toliko prečih poslova, sad treba da obijem glavu tim beznačajnim sitnicama, kad se sva moram založiti za mnogo veće, za mnogo uzvišenije brige. Veruj, vidjet ćeš, uvidjet ćeš da je sve to intriga, intriga ubačena od spolja, da samo omete akciju uježa. Društvo Sveta Jelena prosto je pozelenilo od pakosti, od naglog za dobijanje ugleda našeg udruženja, od uspeha, od... Ja verujem da mi je sve to ubačeno u kuću. Ubačeno? Ko može da ti ubaci to da Sofka čuva stražu? Ćerka da piše ljubavna pisma, a sin da obije fioki, ko to može da ti ubaci? E pa sve to ne bi bilo! Da si ti otac! Sad! Da, da si otac na svome mestu! Pa kad vidiš da sam ja zauzeta javnim poslovima, a ti da se posvetiš deci! Ja da se posvetim deci, ti uješu, jaj! Bilo bi za poželiti od tebe kao inteligentnog čovjeka da to ime uješ ne izgovaraš sa takvim podrugljivanjem. Ti bi morao malo ozbiljnije da shvatiš akciju našeg udruženja. I kad shvatim, onda ja da čuvam decu, jaj, gospođo! Kakvu sirotu ženu i dati dete toj ženi.
Pa da, znate, ja tako mislim, samo takvu ženu treba naći. Čekajte, možda će moja Dana znati. Dana, Dana! Dobar dan, želim. Znaš li ti, Dana bogati, gde sedi ona tetka Savka, ona starica? Ne znam. Pa ona imala običaj da ponekad uvrati kod nas. Odavno nije dolazila. Mislila sam njoj da damo dete, ona je čestita starica, umela bi se dostojno brinuti o njemu. A koje dete? Pa ono što ga je ujuž usvojio, vraća nam ga iz materinskog udruženja i mi ne znamo šta ćemo s njim, baš sad brinem tu brigu s gospođom. Ja bih rado potražila tu tetka Savku, ali ne znam koga da pitam. A ako je ne nađemo, šta ćete raditi? Pa naći će se već kakva žena. Tako. Pa da, ali ne treba dete dati ma kome. Imam jednu dobru ideju, ali pa ne čujemo. Znam da se mešam u vaše da stvari. Da čujemo. Ne, ja ću to predložiti mami kada budemo sa mne. Reci odmah da čujemo. Ma, ti si meni pričala da majka koja je podbacila dete najviše apelovala za tvoju plemenitost. Pa zbilj, ovo je pravi trenutak da tu tvoju plemenitost pokažeš. Pa da, nije to tako lako rešiti se. Odista, odista, gospođo predsednice. Vaša ćerka Dana je došla na jednu veoma srećnu ideju. To bi bilo jedno veliko plemenito delo. Ne dozvoli da to dete zlopati po sirotinskim izbicama. Pa da, to nije tako lako rešiti se. Treba razmisliti. Treba s mužem razgovarati. Pa razgovaraj, mama! Odista, odista! Jo, pa ne znam, za Boga. Ali... Kad smo mi toliki u kući, neće nam smetati i ono jedno. Odista, odista, gospođo predsednice. Pa nije problem odgajati dete, treba ga i vaspitavati. O, izvinite, to je... A ti to nas toliki je vaspitala, možeš i ne. Odista, odista, gospođo predsednice. Ja, ne, ne tražite to od mene, ja se na to ne bih mogla nikako da rešim. A sad će i dete doneti. Kad će dete doneti? Tek što ga nisu doneli, vidjet ćemo šta ćemo. Sad će dete doneti. Slušaj, mama, idem ja kod drugarice, večeras ćemo u pozorište i spavat ću kod nje. Jeli, mama? U redu, nemam ništa protiv. Ja bih odmah da idem, doviđenja. A sad da se vratimo na ono glavno, zbog čega sam vas umolila da dođete pre sedmice. Vi, htjela sam da vas zapitam za mišljenje. Na današnjoj sednici ja sam, vidite, želela da iznesem predlog o usvajanju jedne poverljive inspekcije. Kazat ću vam zašto i kako mislim da bi takva jedna inspekcija korisno poslužila zadaćama našeg udruženja. Ja vidite, ovde imam nekoliko dostava. Evo, na primer. Dalmatinska ulica 274, majka radenica u fabrici šećera. Ima kćer od 14 godina, koja je po ceo dan sama kod kuće. Nestašna je i rado se igra sa muškarcima. Ne vidite li vi već u startu šta predstoji toj porodici? Zadaća, dakle, naše poverljive inspekcije bi bila da obiđe tu majku, da joj predoči sve što bi je moglo sačekati i da je posavetuje. Neka je kaže, na primer, neka napusti rad u fabrici i neka se posveti detetu ukoliko želi da sačuva porodicu. Ali ako napusti rad u fabrici, od čega će živjeti? Pa, gospođo, neka gladuje, ali neka sačuva porodicu. Sasvim, neka gladuje. Marija! Molim. Ja bih morala da razgovaram sa tobom! U redu, docnije kad ostanem sam. Ja bih morala što pre da razgovaram s tobom. Rekoh ti već, docnije kad ostanem sam. Ali stvar je hitna. Pa neću valjda zbog nekakve tvoje hitne stvari da prekidam konferenciju. Zvaću te. Oh! Evo, gospođo, doneo sam ono dete po vašoj naredbi. Ah, da, eto naše brige, u redu, Jovane, možete ići. Molim. Pa sad, šta ćemo sad? Ju, kako lepo, detenci. Ali, gospođo, verujte, ipak bi najsrećnije rešenje bilo kada biste vi ovo dete osvojili. Znate, gospođo, ja, pored tolike pune kuće dece i toliko obaveza, nikako ne bih mogla da se posvetim jednom odojčetu, to je i velika... Ali, gospođo, da vam ja nešto iskreno kažem. Vi znate da ona, gospođa Arsić, ima bubicu da bude predsednica našeg udruženja. Zato ona svaki čas drži onolike govore i špikuje ih raznim stranim rečima. Možete mi reći da to niste primetili? Pa pravo ste primetila sam, ne kažem da nisam. Zato da sam ja na
vašem mestu je usvojila dete, vratila bih joj njenih 20 dinara i tada bi gospođa spustila orihinos. Potpuno ste u pravu, odlučujem se da usvojim ovo dete, još ću se ovoga trenutka sporazumeti s mužem. Živjela predsjednica! Aha, odlično, došla si kao poručen. Saslušaj me. Sudbina je htjela da neka očina majka uputi ovo dete. Dete, zar je tu? Saslušaj me. Sudbina je htjela da neka očina... Ko je doneo ovo dete? Odakle? Pa sačekaj, ne budi tako prgav. Htjela sam da ti kažem da je Uješ ovo dete koje je usvojio. Poslao materinskom udruženju, ali su nam ga oni vratili i sada ne znamo šta ćemo s njim. Gospođa je mišljenja da ga ja usvojim. Da ga ti usvojiš. Da, i naša Dana i ona me je molila. Dana! Ona te je molila, ona je! A gde je ona? Dano! Nije Dano! Kuće. A gde? Ne znam. Ako ti ne znaš, što bi to znaš? Sofi! Sofi! Evo? Gde je gospođica Dana Lazić? A ona, ko način kod drugarice? Daj meni. Dobro, idite, Sofi. Ti si uzbuđen? Razumi se da sam uzbuđen. Ali zašto? Saslušaj, molim te. Ja mislim da bi mi trebali da usvojimo ovo dete. Da ga ti usvojiš? Da. Slažeš li se? Usvoj ga, ajde, usvoj. Pa kako nekako... Usvoj ga! Usvoj ga! Ali ti to nekako kažeš... Usvoj ga, bre! Usvoj ga više! Ali... Izaći će mi slika u novinama pre nego tvoje. Jel, budite mi ga stoji!